Tricky Art Studio je novootvorena umetnička škola u okviru koje polaznici mogu razvijeti svoje kreativne veštine kroz različite programe za polaznike svih uzrasta. I ono što je specifično za rad u ovoj školi jesu inovativni pristupi prilikom učenja, ali i posticanje razmene iskustva i dobro druženje. Bilo da vam je umetnost hobi ili se pripremate za upis srednje umetničke škole ili fakulteta, Tricky Art Studio namenjen je svima koji vole likovnu i primenjenu umetnost. Na ovom mestu, uz predan rad, likove i stvari iz vaše mašte možete da pretočite na platno, skulpturu ili maketu. Ovde kod nas u Tricky Art Studio, novo otvorenom, koji je u suštini likovna sekcija Udruženja ljubitelja kulture pod nazivom Kreč, imamo više smerova, počeo od najmlađih, pa praktično starosna granica i ne postoji. Za najmlađe imamo kreativnu radionicu. To su deca predškolskog uzrasta ili niži razredi osnovne škole, u okviru koje oni savladavaju razne tehnike slikarske, crtačke, edukuju se kroz razne oblasti i teme. I uglavnom crtaju i prave, kombinovano je. Zatim imamo klasičnu školu crtanja i slikanja za sve uzraste praktično, osim za baš najmanju decu, njih ne vredi maltretirati u tom smislu od malena. Zatim imamo pripreme za upis u srednju školu i na akademije. To su ono klasične pripreme koje sadrže i stručni deo i ovaj opšti. I imamo specijalne smerove, to su dizajn kostima, dizajn scenografije, interijera i eksterijera i dizajn i kreiranje likova za gaming i njihove opreme, njihovih kostima i tako dalje. To je ono nešto što je specifično i na kraju imamo relaxed smer koji se zove Art and Craft i tu može da dođe bilo ko takođe ko želi da se bavi time iz hobija i da uživa da pravi razne stvari kao što su specijalni komadi nameštaja, lampe, ukrasi i tako dalje, nakit. Kako bi rad bio što produktivniji, predavači su usmereni na svakog polaznika ponaosob sa ciljem da ih motivišu i podstaknu njihovu kreativnost i talente. Pa definitivno je važan taj individualni pristup, jer oni su zaista potpuno svi različiti i svi dolaze sa nekim, da kažem, predznanjem i sa nekom velikom maštom. To je ono što je i lepota upravo kod ove dece, ta njihova različitost, način na koji oni sagledavaju spoljni taj svet, način na koji stvaraju, mora biti potpuno njihova neka ta sloboda. Ono što je na nama jeste da upravo sa tim metodama, sa nekim motivacijnim stvarima, to je kroz tu neku pedagogiju, kroz knjige, kroz muziku, kroz celu njihovu priču, stvorimo da to zaista bude onako originalno. I to je onaj gde se negde tu traži taj njihova, tu dolazi stvari do one prave njihove slobode. Znači, nama je da mi njima damo te alate neke praktične, neke pravila, ove igre neke, da kažem, a da taj slobodin deo ostane u potpunosti njihova teritorija. U ovoj umetničkoj školi redovno se prati i evaluira progres polaznika, a dobri rezultati su ono što najviše inspiriše predavače. To je ono što je lepo, baš upravo Sofija pored mene, devojčica koja je bila izrazito mala kada sam ja imala neku kreativnu radionicu, ona čak nije ni išla u osnovnu školu. I fantastičan je osjećaj zaista kada otvorite vrata i sada deca u tog uzrasta shvatite da je prošlo 7-8 godina. I koliko su ta deca napredovala. Kod nje je konkretno fascinantno bilo zato što je ona došla sa tim nekim jakim, ja kažem, direrovskim crtežom, koga recimo možda u ovom trenutku nije ni svesna negde, ali upravo sam joj dala tu neku temu da na sledećem času bude inspiracija Edgar Degas koji ima neke fine ležene linije, on je slikao balerine, znači tu su neke potpuno drugačije forme. Gde je ona fantastično nekako prihvatila taj izazov i odreagovala u nekih sat i po vremena se video taj progres u celom tom njenom radu. Likove koje ste mogli da vidite samo u pozorištu ili na filmu, sada možete i sami da oblačite za predstave ili filmski set jer se u ovoj školi uči i kako se za njih kreiraju scenski kostimi. Prva faza je namena kostima.
Znači, prouči se zašto je kostim namenjen, odnosno koji je zadatak. Da li u pitanju neko dramsko delo ili filmski scenario ili nešto specijalno ili neke promocije. I onda u tom smeru se kreće sa radom, crta se bezbroj skica, onda se selektuju skice, odvaja se ono što je najbolje ispalo, dok se na kraju ne dođe do rešenja i do potpunog rešenja u boji. Onda se radi tehnički deo, izvlače se krojevi, biraju se materijali i tako dalje. Kad se to odradi, onda ide merenje glumca i onda se šije kostim i onda imamo probe, eventualne korekcije. I kad to sve dođe na svoje, onda je kostim za upotrebu. S druge strane, mlađi polaznici koji vole gaming imaju priliku da kreiraju svoje animirane likove koji se jednog dana mogu pronaći i u video igricama. Pa, faktički ima tri faze. Prvo, savladavamo osnove iz crtanja i slikanja, koje podrazumeva klasično crtanje i slikanje. Onda krećemo u primenu tog znanja, tako što počinjemo da kreiramo likove. I sad polaznici, oni su dužni sami da izmisle priču za svog lika, mogu da maštaju koliko god hoće, jer u principu to je i cilj ove škole, da budete maksimalno kreativni, potpuno slobodni i potpuno relaksirani po pitanju stvaralaštva, da vas niko ne ugnjetava, već samo da vas podržava. I onda kad osmisle priču i izaberu temu, onda kreće sa kreiranjem. I tu se radi jako puno skica dok se ne dođe do finalnog rešenja. Kad se dođe do finalnog rešenja, onda se radi rešenje u boji i onda se rade pozicije. Onda mora taj lik da se nacrta sa svih strana i svih vizura i onda je on spreman za modelovanje u računaru, u nekom 3D programu. Onda se polako modeluje u računaru. Kad se izmodeluje, onda ide rendering i onda na kraju ide animacija tog lika. To je neki put i redosled. Često se dešava da polaznik krene na jedno usmerenje, ali da mu radoznalost probudi želju da pohađa više kurseva, tako da nije neobično da deca učestvuju i na kombinovanim programima. To je prelepo zato što vidite tu, mi moramo da očuvamo tu njihovu radoznalost. To je ono nešto što je krucijalno u umetnosti. Znači to posmatranje i spajanje, upravo kreativnost jeste spajanje nekih nespojivih stvari, da kažem nekom koje obično se gledava na svoj neki dan i na svoj neki prostor i na svoju sredinu. Tako da, to je definitivno nešto što mi želimo da gajimo ovde, to je definitivno nešto što ćemo ići tim pravcem i što više lepo grupisanje prosto ove dece je neki fantastičan alat da oni se upravo oslobode. Znači, prepoznavanje tih prijatelja, prepoznavanje prosto i tehnika da je neko možda čak u nečem bolji pa mu pomogne negde. I ta njihova, ta neka simbioza je nešto što se, eto, ta neka magija koja se desi ovdje. Jeste, dosta zanimljivo, pomažu nam i učimo dosta tehnika koja će nam posle pomoći u izradu tih nekih likova i scena. Dosta sam napredovala, ja sam učila sama za sebe da slikam i sad sam došla da mi neko stvarno pokaže i zabavno nam je ovde, znači i dosta smo naučili za par časova. Trenutno idem na slikanje i crtanje, a od septembra ću da krenem na kurs modnog dizajna i scenskog kostima. Trick Art Studio, osim za decu i tineđere, otvoren je i za starije koji vole da uče i da stvaraju, te da svoju kreativnost pretoče u umetničko delo. Dušica Jovanović, N1 Beograd.